Vidite, da vam kažem, ja sam zadovoljna svojim životom zato što ja njime upravljam najzad, jer uvek ste nešto radili zbog drugih. Sada je moj život moja stvar i dosta se slobodno zbog toga osjećam. Naravno da sam ovim stvarima nezadovoljna, iako da nisam nosila repertoar u pozorištu, nego otvarala vrata kao student, jer studentkinje kod nas su razvodnice u pozorištu, znači ja sam dobila onako preko studentske zadruge neku crkavicu simbolično i da ne radim i da nemam svoj novac, ja bi verovatno, biste me videli oko kontejnera da kopam po kontejneru. Zato što, pošto smo mi ta generacija koja je navikla da poplaća prvo sve račune, meni od moje penzije ostaje 6.000 dinara za hranu, kućnu, ličnu higijenu, da ne pričam o tome da ja ponekad moram da kupim nešto. Kafić i ručak sa prijateljicom ne dolazi u obzir u tom budžetu kojim ja raspolažem